Hej, firma! Jeste li nije do vaših usluga? Zovem broj sa reklame stare, kažu usluga brza, nema mane. Telefon zvoni, niko se ne javlja, možda šef na pauzi spava. Mail sam poslao još prošle zime, automat kaže hvala na poruci. Kažu odgovor stiže brzo, Valjda golu pismonoša nosi. hej firmaši, jeste li živi ili samo reklama radi? Na plakatu sve savršeno, u stvarnosti nema nikoga. Hej firmaši, javite se, Raja samo odgovor traži. Ako usluga stvarno postoji, nek se neko javi, makar i šale. I tu piše podrška stalna, al podrška izgleda na odmoru. Kliknem dugme, kontaktirajte nas, a digitalna sekretarica kaže probajte sutra. Komšija kaže ne zovi više i on je čekao 3 mjeseca. Možda firma postoji stvarno, a radi samo u snovima. Samo reklama radi, na plakatu sve savršeno, u stvarnosti nema nikoga. Hej firmaši, javite se, Raja samo odgovor traži. Ako usluga stvarno postoji, nek se neko javi, makar i šale. Ako se neko iz firme javi, Nek samo kaže živ sam. bošnjastudiograds.com, moja šefica reklamice. Za firme i klubove.